Ja bila sam kritična dva ili tri puta, onda izvuku tri para koja su najkritičnija po rezultatima i onda žiri izabere. Tada je Aleksandra bila u žiriju, sjećam se. Da, tada je ušla. Mene su svi sačuvali. Kao Anđela nam je dobra, kao nju nećemo. Pa su fasovali ove druge. Mislim, okej, možda bi i pristala u tom trenutku, nikad nijedan zadatak nisam odbila. Tad je ušla ona. Da, da, da. Nikad nijedan zadatak nisam odbila, naravno. Ali mi je, znaš, bez veze mi je to, ne dopada mi se. Bilo kojoj curi mi je to bez veze, iskreno. Čak i ona što ima dvije dlake na glavu opet. Nego šta ćemo sa lisicama? E, sjećam se da je bilo, ne mogu da se sjetim ko je bio. Jao, da. Ne znam kome su sipali u pantalone nešto, ženi nekoj. Pa mislim, budi iskren. A dobro. A šta je to? Ja razumijem da su to igrice, da su to ta pravila, to je okej. Ali baš je loše onako. Šta ako žena je, znaš, u danima kao ja? Šta da radi? Ne možeš nikako. I što da kažem, ali odbiješ zadatak, budeš kažnjena, ne možeš. Pa bolje nešto popiješ i nešto tako. Ali ne možeš da izabereš. Znam da je... Nego ispalo ti to, ispalo ti to. Izvučiš. To ti je ono ko ima više sreće u prevodu. Više sreće sljedeći put. Nego ove sudbinske ljudi, šta će da rade? Nisu, ja ne znam zašto vi to stalno tako zovete, nisu. To su samo zadatak sa lisicama. Pa dobro, nema veze. Zadatak sa lisicama. To će ti u ponedeljak doći. Čim nije danas? Pa ne, naravno, mora od ponedeljka do... od početka nedelje do... te dana, vrlo. Pa ja mislim da je prošle godine, brate, bilo više. Bilo 7 ili 10 dana. Ubijeđena sam u to da je bilo 7 ili 10 dana. Mislim, volao bi da ne dođe, ali... Možda nije, možda je bilo 5, ali kao... Ako dođe, bar... Biće mi zanimljivo da gledam te parove kroz kuću. Šta? Biće mi zanimljivo da gledam te parove kroz kuću. Znaš koliko tu bude rasprava, svađa. Ti ćeš biti par. Mislim, neću sigurno. Nemoj, molim te, nemoj da pričaš o tome. Evo, ja te sad molim. Bo ja tebe molim da ne pričaš, da mene vidiš. Ja nisam ni rekla. Apsolutno nisam rekla. Ali ti kažem, molim ti, nemoj da pričaš. Pa znam, volio... Ja ću uvijek sve ispoštovati i prošle godine sam ispoštovala, ali smatram da ove godine zaista... Mislim, nije bilo ni prošle godine sa kim da me staje, pa sam izrasla sa Stefanom, ali... Ispoštuju s godinama i to kao... Kako? Kao ispoštujem svake godine? Ne, da me ispoštuju s godinama i ovo sve, ali ne vjerujem da će da... Zašto? Pa volio bi da me ispoštuju da ne budem. Pa, nema razloga na što bi bio. Mislim, nije bilo prošle godine razloga ni za mene da budem sa Stefanom, ni za njega da bude sa mnom. Pa jedino ako bi... Ali eto, tako se desilo. Kad bi već stavili da nas dvoje stavili. Ako mora. Zašto bi stavili, izvini, ne razumijem. Bez veze, bolje mi je to nego da šta me stave sa Aleksijom, sa Majom ili sa Miljanom ili s kim? Pa... Vamo zajebaš. Apsolutno ne treba. Ja se nadam da ja nisakim neću biti. Ja se to tek nadam, nego sve mi se čini da neće to tako. Samo zato što je to opterećenje da nosim na ruci. Eto, to mi je jedino problem, ništa drugo. A to tek, ja ne znam kako bi spavao. Jedino što je smor, pa kad spavaš, moraš da spavaš zajedno u krevet. Pa znam, ne to što mora zajedno, nego što ne znam kako bi uspio da... Dobro, pa boga mi, kad spavaš, možeš da skineš. Ne, nego šta ću? Mislim, mi nismo skidali kad smo spavali, ali... Sad kad malo bolje razmislim, zašto bi mi to stojalo na ruci dok spavam? Ne, nećeš mi pobić niđe. Pogoda si. Onda bi jutro. Ja ne bi znao, ne bi znao kako. I ja moram, ja imam onaj ovako i sad onda se okrećeš na ovu i ovu stranu. Kako bi to... Neće, valjda neće. Valjda shvataju da nisam baš toliko detinjast više. Ćao mi, pust. Mili, ona mi spala za 2 sata. Ma da, ma nema, to ništa dok... Operacija, ponedljak... Ma naravno. Oklesam ja... Boga mi je već duvka, ti ladno? Nije. Si se iznervirala? Ma, nisam. Što bi se izdjerirao?
mrgude. Mali mrgude. Čim nešto ti ne zvuči kako tvoj mozak hoće, to je već panika. A? Vidi kako se smeje. Vidi, Đup. Ja, Bože. Mali mrgut. Mrzim da mrzim. Ah.